Danica Dalila nakon što je izbačena vikala, Dalila Dragojević, Irma Sejranić i Nikola Grujić su nakon izbacivanja stigli u apartman gde ih je sačekalo pismo na stolu koje je Dalila pročitala. Dragi naši, već vam je jasno da ste napustili zadugu, ali ne i reality. Sada ćete imati priliku da čujete koga želite i vidite šta misli o vama. Možete u svakom trenutku da čujete i vidite koga hoćete i čujete šta oni misli o vama, pročitala je Dalila pismo koje ih je sačekalo na stolu. Dalila je najpre počeka da viče kako ne želi da bude u posebnoj prostoriji i da je odmah vrate u belu kuću, a zatim je promenila priču. Ja želim da vidim prvo Filipa, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.